Pozdrav svima, dragi moji prijatelji. Dobrodošli na Bibliju, proučavanje Biblije reč po reč, knjiga Otkrivenje, 16. poglavlje. Je na redu. U prethodnom poglavlju smo bili u prestunoj dvorani Božjoj sa 144.000 sa velikim mnoštvom koji pevaju dve pesme, pesmu Mojsijevu i pesmu Jagnjetovu. I dobro je da naučimo te pesme dok smo ovdje na zemlji. A sada ćemo doći u 16. poglavlje, jer smo videli u prethodnim poglavljima, pogotovo u trostrukoj anđelskoj poruci iz 14. poglavlja, gdje gospod kaže, ko se god pokloni, zveri i ikoni njezinoj i primi žig na čelo ili na ruku svoju, on će piti čaše vina gneva Božjega, koje je nepomešano utočeno u čašu gneva njegovog. E sada kada dođemo u 16. poglavlju, tu ćemo vidjeti kakva je to čaša Vidjeli smo također u 15. poglavlju a, da je a, da je gospod, gospodin anđeo, moćni anđeo, dao sedmorici anđela sedam pehara sa gnevom Božim koji treba da se izlije na svet. I sada ćemo vidjeti kako to izgleda. 16. poglavlje opisuje taj gnev Božji. To je isti onaj gnev za koji je Hristos molio, ako je moguće, u Gecimanskom vrtu, i to tri puta je molio, da ga ta čaša gneva Božjega, mi mojđe, ako ne, neka bude volja Božja. Toliko je bio pritisak na Hrista, da je morao doći anđel gospodnji da ga uteši, da ga ohrabri, da nastavi taj put, jer čaša gneva Božjega je nešto najstrašnije što se može dati ljudima. Ali Hristus je uzeo i ispio tu čašu zbog naših greha i našega bezakonja. I zato je on molio, ako može da spase sve, da on ne ispije tu čašu, ali nema načina da vi i ja, dragi moji prijatelji, vi koji čitate Božju riječ Bibliju, vi koji je istražujete, da dobijemo dar spasenja, a da, a da a, Hristus ne popije tu čašu. I zato je važno sada da razumemo šta će biti sa onima koji su ostali u mraku, koji su ostali na pobunjenoj strani, koji su primili žig na čelu ili na ruku da bi mogli da kupuju i da prodaju da bi mogli da trguju da bi mogli da budu važni da bi mogli da budu da budu prvi da bi mogli da gospodare da bi mogli da, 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 da se njima ukazuje čast da se oni veličaju i da im svi narodi služe sada ćemo vidjeti za sve te ljude koji su odlučili da prime žig na čelo ili na ruku kakav šta je Boži odgovor na to jer Otkrivenje 13. poglavlja je najmračnije poglavlje u Bibliji bez jednog fotona svetlosti i 16. poglavlje nastavlja tu priču iz 13. poglavlja gde je, je zver učinila da se pobiju koji se godne poklone zveri ikoni njezino, a to se neće naravno desiti, nego upravo oni koji su primili žig ime ili broj zveri, oni će biti pobijeni a, i bit će kažnjeni kaznom Božjom. I evo 16. poglavlje da krenemo Imamo sedam čaša gneva Božjega Pa da vidimo njihov sadržaj i njihov efekt Na ljudski rod, na ljudsku zajednicu, na ljudsku istoriju Na ljudsko dostojanstvo, na ljudsku oholost Na ljudsku bedu i sve ono što Je čovjek bez Boga, on je nula bez Boga i zato nula mora biti pretvorena U ništa, to jest mora biti demetrializowana da je više ne bi ni bilo I čuh snažan glas. Uvek Jovan kada počinje, kada dobija novi, ha, novu, novu viziju, hazon, on a, započinje takvim rečima. I čuh snažan glas iz hrama, migdaš, božanski hram, jer Hristos je tamo, kako govori sedmorice anđela, idite i izlite sedam čaša gneva Božjega. Tih zapravo nisu čaše, nego zdele ili činije. izlite sedam činija gneva Božeg, jer čaša je za pojedinca, a kada to treba da izlijete nešto da date grupi ljudi, onda se to prave određene činije u kojima se stavlja taj sadržaj. I zato nisu sedam čaša gneva, nego sedam zdela ili činija gneva Božega koje moraju da se izliju na ovaj svet. Vidite, izlite sedam činija gneva Božega na zemlju. I ode prvi, izli svoju činiju na zemlju. I pojavi se veliki ljuti čir na ljudima koji su imali žig zveri koji su se klanjali njenom liku. Ljudi koji imaju žig i koji su se klanjali liku. Oni su dobili čireve. Čirevi su zapravo rane na koži. Rane koje se više ne mogu zaceliti. I koliko god sada oni pričaju o ovoj plandemiji, to je sve Mickey Mouse. Ništa u poređenju sa čirevima koji će doći na ljudski rod sa ranama koje će prekriti. To su isti oni čirevi, da se razumemo, koji su prekrili i telo kada ga je satana dodirnuo svojim prstom i kada ga je razboleo, Bog je kazao, evo, dodirni ga, ali mu život ne smeš uzeti. U ovom slučaju, početak, prva, prva ta zdela je sa čirevima. Prva ta činija koja se izliva na ovaj svet su čirevi rane, zle i ljute. I to isto imamo u deset zala nad Egiptom, kada su svi bili u tim čirevima i sveštenici, i paroh, to je faraon i narod i stoka. Jedini koji nije imao tu bolest na sebi su bili a, judeji u zemlji Gošem. Oni su bili potpuno čisti, zdravi njihova stoka i nisu imali nikakvu bolest. Svi ostali su bili a, zaraženi, bili su pod, pod tom bolešću i to vidimo ovdje. I to će biti zaista bolno, baš kao što je bilo kod Jova. I kada čitate knjigu o, o Jovu, vidjet ćete kakve to boli zazivalo kod njega. Isto će se to desiti s ovim svetom. Birali ste tamu, evo vam tame. I drugi izli svoju Činiju u more Dakle dve trećine e, Prostora kojega mi e, delimo jedni sa drugima su vode I posta krv kao od mrtvaca i uginu svako živo biće u moru Iako su mora narodi, plemena i jezici, u ovom slučaju se to odnosi baš kao što se desilo U Egiptu sa, sa, sa rekom i vodama koje su bile pretvorene u krv, reka Nil i svi, svi, pritoci, svi, sve pritoke reke Nil su bili pretvoreni u krv i svi izvori vodeni su bili pretvoreni u krv. Ovoga puta kaže tekst i tako će i biti, izi svoju zdelu na um, more i posta kao krv od mrtvaca, a ta krv od mrtvaca nije crvena nego je crna jer je uh, tako i uginu svako živo biće u Moru I to će biti prvi udarac uh, uh, Udarac za ovaj svet jeste Čirevi Drugi udarac je da će nestati Hrana koja se vadi iz mora I treći izli svoje Činiju Tu veliku posudu na reke i na vodene izvore baš kao što je bilo sa Nilom u Egiptu I posta krv Dakle nije kao krv od mrtvaca nego krv Crvena I čuh anđela koji je nad vodama Kako govori pravedan si ti Koji jesi, koji si bio Sveti što si ovo presudio Koji jesi Ja sam koji jesam Koji si bio Pa Hristos je taj koji jeste i koji je bio I kaže koji jesi Koji si bio kadoš Što si ovo presudio Ko je svet Bog, tvorac neba i zemlje Je svet Ko sudi otac? Ne. U njizi proroka Danila u sedmom poglavlju vidimo Ben Hadam, sina čovečega kako dolazi pred tron i njemu se daje svaka vlast i njemu se daje moć da sudi. Hristos je taj koji sudi. Sada ne ulazim u tu priču zašto i kako, dugačka je to priča, ali dovoljno ovoliko. Pravedan si ti koji jesi, vajave koji si bio, vajavo sveti kadošim što si ovo presudio. Božanski sud, šofet, koji je e, presudio tu o, o, presudu nad vodama. Jer oni proliše krv svetih. Krv svetih su prolivali od aveljeve krvi sve do drugog Hristovog dolaska. Ljudi su prolivali krv svetih. Ljudi koji su izabrali tamo, oni su prli krv svetih proroka i krv su im dao da piju, jer su to zaslužili. Znači, prvo zlo su čirevi, drugo zlo je voda u morima pretvorena u krv kao od mrtvaca crna skroz, kao da si sipu nju ulje. I treće zlo je krv u rekama koja je krv kao ljudska krv, da je sve uginulo i čuh kako i čuh kako žrtve, Žrtvenik govori da gospode Bože sve ili tvoji su sudovi istiniti i pravedni. Zašto žrtvenik? Pa u, še, u petom pečatu duše pod oltarom, pod žrtvenikom koje vape pred Bogom dan i noć, adma taj adonaj, dokle gospodaru istiniti i sveti. I sada vidimo ovdje da, gospode Bože sve držitelju, sudovi su tvoji istiniti, emet, istina i pravedni mišpat. Zašto su emet, istina i pravedni mišpat? Zato što je Hristus emet, istina, i zato što je on pravednik Božji, mišpat. Dakle, on je taj koji, to je sadik koji je pravedan pravedni dakle istiniti to je uh, met istina i uh, pravda to je dakle cadik pravednost koja dolazi od gospoda kroz njegov sud i njegov sud je jedno i drugo jer je hristos put istina i život on je pravda božja koja se otkrila ljudima koji nisu htjeli da je prihvate nego su odabrali tamu i četvrti anđeo izli svoju činiju na sunce, što znači da nije samo obuhvaćena tvorevina vode, reke i uh, mora, nego je sada obuhvaćeno i nebo, jer se uh, ta zdela izliva na sunce ili činija i dade mu se da žeže ljude vatrom, što znači da uh, uvijek indeks će biti malo veći nego sada i opekoše se ljudi ili oprliše se ljudi od velike jare, od velike žege i velike vrućine, pa huliše na ime Boga koji ima vlast nad ovim zlima i ne pokajaše se da mu dadu slavu. Opekli su se, pa su hulili na ime Boga, umjesto da mole za pravdu, za oproštaj, oni hule, koji ima vlast nad ovim zlima, jer znaju koji ima vlast nad time, to je interesantno, i ne pokajaše se da mu dadu slavu. Vidimo da su u Egiptu kod naroda desilo pokajanje. Oni dolaze, upravitelji Egipta, i kažu ovo je prst Božji, ovo je Božja kazna, hajde popusti malo. Međutim, faraonovo srce nije htjelo da popusti, ali ovdje vidimo da se narodi kolena, plemena i jezici koji su izabrali tamo nekaju. Oni hule, ali nekaju se. Oni trpe žeđ, trpe glad, čirevi su na njima, ali nekaju se. I ne pokajaše se da mu dadu slavu. To je isto smo čitali i u devetom poglavlju, da su ljudi nastavili da se klanjaju likovima kamenim, zlatnim, srebrnim, i ne pokajaše se od zlih dela svojih. I ovdje se nisu pokajali da daju slavu Bogu, da daju a, tu, to, to, to veličenje, haleluja, da veličaju tvorca, zato što su izabrali a, sataninu stranu, stranu tame, stranu zla. I onda tu nestaje. Znači, sada imamo četiri elementa. A to je... A, Prvo zlo su čirevi, drugo zlo su u vode, u okeanima je pretvorena U krv kao od mrtvaca, crna kao dizel gorivo ili kao ulje prerađeno iz motora A, Reke su pretvorene u krv, sunce peče ljude ognjem I sada dolazimo do petog zla i peti izli svoju činiju Na presto zveri E sad, to je jako interesantno gde se nalazi presto zveri u porukama crkvama smo vidjeli da se a, on nalazi na zemlji u određenoj crkvi. A taj presto je danas tu na zemlji, presto zveri. Iz 13. glave reči o Rimu i na njeno carstvo, zato što je a, ta zver učinila da svi ljudi prime žig na čelu ili na ruku, svi narodi, kolena, plemena i jezici ta zver koja je primila silu od zmaja i koja je primila silu od zmije, koji su se poklonili svi narodi, sada se peti anđeo izliva svoju činiju na presto zveri i na njeno carstvo, gde je njeno carstvo, svi narodi, kolena, na i jezici, bi pomračeno i grizli su svoje jezike od muke, a ta muka dolazi od četiri stvari, čirevi, Nedostatak hrane u okeanima, nema vode, nema vode za piće i sunce peče žestoko i od svojih muka i od svih čireva pohulišena Boga nebeskoga i ne pokaja što je se zdela svoja. Vidimo u četvrtom zlu da se nisu pokajali. Vidimo u petom zlu ponovo tu potvrdu. Zašto se dešavaju ovakav uh, sud, koji e, ima svoju gradaciju od teškog ka težem do najtežeg mogućeg. Zato što će mnogi kazati, i e, mnogi su mi dali primjedbu na mom kanalu, zar će Bog uništiti e, ove ljude i one ljude i oni su znali, i ovi nisu znali, i ovi jesu znali i ovi mali i ovi veliki i tako Bog neće uništiti nikoga ko hoće da stane na njegovu stranu ni male ni velike, ni bogate, ni siromašne, ni vojvode, ni upravitelje. Svi oni koji hoće da prihvate gospoda, on nikoga neće uništiti. Međutim, ovih sedam činija gneva Božeg, činije su zato što mora da se napoji toliki narod koji se izlevaju na svet, zapravo imaju za cilj da pokažu da niko od onih koji će biti pod čirevima, da niko od onih koji će biti bez vode, da niko od onih koji će biti bez, bez hrane, koji će biti prženi ognjem od sunca, velikom vrelinom i jarom koja će doći, se neka je zato što je ustao protiv Boga, što se okrenuo od njega, nema pokajanja u njihovim srcima i nema pokajanja u njihovim ustima i da imaju još milijun prilika da se bore protiv Boga, oni će se boriti protiv Boga. I zato imamo, nakon hiljadu godina, kada budu vaskrsnuti svi zli, da će oni puno ustati na Boga nad Bogovima i nad onoga koji je iskupio svet, da ga unište i njegov grad i njegove svete i da im se da još trilion, triliona prilika, oni bi to isto uradili. Zato što su odlučili da budu zlo, a ne dobro. I upravo a, sedam činija gneva Božjega, sedam, mogu reći, kotlova gneva Božjega ili, ili čega već, uh, to mora bude veliko, da bi se na cijeli svijet moglo izliti, uh, pokazuje stanje ljudskog srca, uma i duha. I svi oni zapravo koji su primili žih zveri, ime zveri ili broj zveri, oni su potpuno na nivou duha, duše i tela prožeti satanskim, okultnim um, gnevom, Borbom protiv utvorca, protiv istini. Oni direktno stoje nasuprot svega toga I tu nema ništa dobroga u tim ljudima. Iako danas mnogi kažu Ali postoje mnogi ljudi koji nisu religiozni, ali su bolji ljudi Bolji su samo dok ih malo bolje ne upoznate. Kaže jedna knjiga, naslov jedne knjige, svako je normalan Dokle ga malo bolje ne upoznaš, onda vidiš da mu nešto fali Tako da u stvari tada će biti razotkriveno ko kosi, a ko vodu nosi tada će se vidjeti ko je ko, who and who, ali ne u knjigama koje štampaju Amerikanci, o knjigama o poznatima, who and who, ko je ko, nego će se tada vidjeti ko je na strani svetlosti, a ko je neopozivo na strani svetlosti, a ko je neopozivo na stranu tame. Tada će se to tačno znati onako kako je zapisano u reči. I ne pokajaše se od svojih. I šesti izli svoju činiju, taj kotao sa svim tim Na veliku reku Eufrat Eufrat, ponovo smo kod Eufrata I presahnu voda jezina. Zašto je Eufrat? Zato što je to simbol Egipta, simbol Deset zala koja su se izlila na svet Da se pripremi put carevima koji dolaze od istoka sunčanoga. Ko su ti carevi? ali će ga glasovi sa istoka i severa smesti, kada dođe u krasnu zemlju lepote, ustaće sa gnevom velikim, taj koji dolazi sa severa da zatre mnogi, ali će ga glasovi sa istoka i severa smesti, da se pripremi ovde put carevim od istoka sunčanoga. Ko su carevi sa istoka sunčanoga? To je Hristos koji dolazi u slavi velikoj sa anđelima i sa moćnom vojskom i vide kako iz usta dragona, Až što je, dragon to je taj religiozno-politički sistem Iz usta zveri to je Dragon to je satana, iz usta zveri to je Religiozno-politički sistem Iz usta lažnoga proroka, to je lažno hrišćanstvo Izlaze tri nečista duha Zanimljivo je da satana Ispušta nečistog duha Da, da taj religiozno-politički Globalni svjetski poredak Izlazi iz njega nu, nečisti duh iz usta, kako ovdje kaže lažnoga proroka tog otpalog hrišćanstva, izlazi nečisti duh. Nečisti duhovi su svuda prisutni. I izađoše tri nečista duha kao žabe, to je posljednje zlo koje Satana mogu da oponaša. To su naime demonski duhovi. Slovom i brojem. Koji čine znake koji izlaze carima svega vas i onoga sveta da je sakupe na boj velikog dana Boga svedržitelja. I zapravo, to se danas dešava. Ti nečisti duhovi idu k vladarima svega sveta da iskupe za boj dana velikog dana Boga svedržitelja. Da celi svet bude spreman kada Hristos dođe da ratuje s njim, ali to se naravno neće desiti. Pa će taj sukup da se odloži jedno hiljadu godina i na kraju hiljadu godina, kada Hristos dođe treći put, kada bude spušten Novi Jerusalim, svi vaskrsnuti svih kolena narodna plemena i jezika i svih pokolenja zemaljskih ustaće da ratuju protiv Božjega grada i protiv Hrista. I to će biti posljednje što, im se, što su radili, zamislili i pomislili da urade. Vidi idem kao lopov, blago onome koji bdi i čuva svoje haljine, da ne ide go i da ne gledaju njegovu stramotu. Vidi idem kao lopov, blago onome koji čuva svoje haljine. To su haljine Hristove pravde, da ne ide go i da ne gledaju njegovu stramotu. Jer Laodikeja ima problem da je da je govorio bogata, obogatilo se ništa ne, ne treba, ne zna da je siromašna, slepa i gola, da ne ide go i da ne gledaju stramotu njegovu. I sakupi ih na mesto koje se hevrejski zove Harmagedon. I sad tu ima puno priče, to možete čitati. Megido je to posljednjo mjesto u blizini, uh, u blizini, planine. Har je gora planina, a Megido je uh, prostor gdje treba to da se odigra. I naravno, to će se odigrati tek nakon hiljadu godina. Tada će to izgledati potpuno drugačije. I sedmi izliz tu veliku svoju posudu u vazduh i iziđe snažni glas iz hrama nebeskoga od prestola govoreći svršeno je tek sa sedmom trubom izlazi glas iz migdaš, iz Božje hrama, svršeno je. Plan spasenja je konačno završen. U tih prvih šest čaša gneva je postojala mogućnost da se ljudi pokaju. Međutim, tekst kaže ne pokajaše se, nema šanse. I onda se tu sve završava i tu izlazi glas od prestalo govorići svršeno je, kao što je Hristos na krstu izgovorio te reči, svršeno je i nastaše, to isto piše u šestom pečatu, munje i gromovi i grmljavine i bi ogroman zemljotres kakvog nikada nije bilo od kada je ljudi na zemlji, toliki zemljotres, tako veliki i veliki grad, Babilon, raspade se na tri dela, Babilon je cijeli svet, i gradovi ne popadaše i veliki Babilon spomenu se pred Bogom da mu da čašu vina svoga ljutoga gneva. I sva ostrova nestaše, potonuće sva ostrova, i veliki planinski lanci, gore se više ne nađoše, i veliki grad težine talantove, 37 kg kamenovi, pade s neba na ljude da ljudi pohuliše na Boga zbog ovoga zla od grada, jer njegovo zlo beše veoma veliko. I zapravo... To su sedam kazni Božjih. I kada naravno dođemo u... Um, još uvijek nisu svi poubijani, ni od ovoga. I kada dođemo u 19. poglavlje knjige Otkrivenja, vidjet ćemo kako će se završiti uh, oni koji nisu po, po, nastradali od čireva, koji nisu nastradali od... od uh, okeana, što nema vode u okeanima i u rekama, koji nisu nastradali od velike vreline, koji nisu nastradali od tog ogromnog zemljotresa i od svega ovoga, a oni će nastradati slavnim drugim hristovim dolazkom koji je opisan u devetnestom poglavlju knjige otkrivenja kako izgleda ju događaj u tom datom trenutku. I evo to bi bilo to što se tiče 16. poglavlja. Ono je ogromno upozorenje ljudima da se klone čorava posla i da se okrenu ka Bogu a ako se ne okrenu, onda, onda, onda ne vredi, onda će izgubiti, izgubiti sve. Neka si blagosloven Bože silni, sveti, pravedni za ovu moćnu istinu koju si nam otkrio za ove posljednje dane. I slava tebi neka je što vidimo da se ona sada ispunjava pred našim očima. Blagoslovi nas, blagoslovi drage prijatelje, blagoslovi one koji te traže i oni koji čeznu za tvojom istinom da je mogu pronaći. Vodi nas tvojom moćnom desnicom. Zapečati nas za dan Tvojeg izbavljenja, tebi sva zahvalnost, sila moći časnika, uzvišeni caru naš, Hriste spasitelju, u Tvoje ime doveka večno i u sve vekove vekova. Amin. Lijep pozdrav svima, dragi moji prijatelji.